Svirajte za moju dušu, ja ne pitam od koga. Svirajte za moju dušu, ja ne pitam od koga. Kad je čovjek ostaje mu ja pati i pije kod umre. Ajde. Ne može čovjek da peva. E, si čuo bez, a? I u Šabane... Ja znao sam ja da će... Bo! Ne, to... I on Milograna bolje pela. I ovim, kad ti kažem... Čekaj, šta si rekao da pre nije jasno? Šta, ništa, nema to. Šta rekao? Ajde. Nema tu ništa sada sve. Nema to, nema to. Ej, ajde onu pesmu. Da si. Ja da pevam. A znam koju ti želiš.